Naše plovne reke su evropski koridori. Na prvom mestu reka Dunav. Kad ste poslednji put čuli da je neko zaustavljen zbog bahate vožnje na Dunavu ili kad ste poslednji put čuli da je neko sankcionisan zato što je pijan vozio baržu ili zato što nije poštovao saobraćajne propise koji i na rekama postoje kao što postoje na autoputevima. Mi ćemo se, zahvaljujući potpisanim sporazumima, efikasnije boriti ne samo sa sivom ekonomijom, koja je ogroman problem, posebno kada je Dunav u pitanju, već i sa bezbednošću na rekama. Nama je stalo do toga da se propisi poštuju, da svi učesnici saobraćaja na našim plovnim putevima budu sigurni, budu bezbedni, a to neće moći ukoliko se propisi ne budu striktno poštovali. MUP od sada ima posebnu jedinicu koja je zadužena i za suzbijanje sive ekonomije, ali i za suzbijanje svih nelegalnih aktivnosti na našim rekama, ali isto tako i za očuvanje bezbednosti i sigurnosti svih učesnika u plovnom saobraćaju. Ministarstvo unutrašnjih poslova je prepoznalo potrebu da se ovo uradi. Mi smo se dogovorili oko uspostavljanja odgovarajućih procedura, ali smo se dogovorili i uspostavljanju odgovarajuće i tehničke pomoći na prvom mestu kada je u pitanju carina prema Ministarstvu unutrašnjih poslova, obezbeđivanju novih plovila, obezbeđivanju dronova, termovizijskih kamera, svega ono što nam je potrebno da naše plovne reke budu apsolutno bezbedne i da se krijumčarenje u potpunosti suzbije na prvom mestu na Dunavu. Kao što vidite, svi državni organi koji su nadležni za ovaj prostor su se organizovali, objedinili i siguran sam da će se rezultati veoma brzo videti.